Vi ste videli pre 2-3 dana konferenciju za štampu koju je držala opozicija. Skupilo se, kažu, 86 poslanika, potpisali zahtev i traže sednicu Skupštine. Drže zajedničku konferenciju, znači tu svi bili predstavnici svih opozicionih stranaka. Novinar pita zašto ste tražili trajnu zabranu iskopavanja litijuma i bora. Danijela Nestorović, koja treba bude ovlašćeni predstavnik opozicije na toj sednici, kaže ne, ne, to kaže nigde ne piše. Nigde ne stoji trajna. Kaže, mi nismo za trajnu zabranu, nego smo protiv iskopavanja litijuma i bora dok ne budu funkcionisale institucije i dok to ne bude po evropskim standardima. Kaže, mi nismo protivnici napretka i razvoja Srbije na taj način. Pa, ja kad sam to čuo, ja moram stvarno kažem, jo, dva dana mi nije dobro. Jer, zar je moguće da to neko iz opozicije izgovori? Vi znate da dugo se priča o tom iskopavanju litijuma i bora. Vi znate da je 3/4 Srbije protiv toga. I onih koji glasaju za Aleksandra Vučića, apsolutno, decidno su protiv toga. Čitavo leto su organizovani širom Srbije po gradovima protesti. Izuzetno masovni protesti, iako su bile ogromne vrućine. Hiljade i hiljade ljudi, nezapamćeno i u malim mestima, gde narod strahuje. I ovde rekao, ej, pa ne želim da me truju. Koji je zahtev bio? Da se ne kopa. Jeste vi čuli nekoga da kaže, može da se kopa, ali kad vi budete na vlasti? Pa to je potvrda teze Vučićeve koji kaže, oni su protiv mene, oni nisu protiv kopanja. Nego samo oni hoće da oni budu ti koji će uzimati mito od Rio Tinta. Ljudi, nigde, ni u jednom gradu u Srbiji, niko nije rekao kopajte kad bude po evropskim standardima. Pa Vučić i sad tvrdi da će biti po evropskim standardima. Pa Šolc i Makron tvrde da će biti po evropskim standardima. Pa Vučić tvrdi da funkcionišu institucije. Šolc, Makron, Christopher Hill, oni tvrde da institucije funkcionišu. Sve je u redu. I onda se to svodi na personalno pitanje. I na taj način opozicija guši svaki tračak nade, guši volju naroda da izađe na bilo koji protest. Kad je pravljen taj centralni protest u Beogradu, kažu propao je protest, nema narod energiju. Nije propao, bio je ogroman broj ljudi tamo. Ali neće naroda ih vučete kao budale. Neće subotom u 10 uveče da blokiraju prokop. Jer znaju da to apsolutno ni na šta ne može da utiče. Gde su, pazite, oni hapse kao par nekih aktivista, potpuno nebitnih likova koje izvuku. Mi smo imali takve vođe protesta koje preko noći medijski podignu. Mi smo to imali kad je bio protest 1 od 5 miliona. Je li tako? Gde su oni sad? Vi znate da su to sve ljudi koji su iz političkih stranaka gurani, studenti, ovi oni. Ali to neka vrednost biti student. Valjda na čelu protesta treba bude neko koji ima životno iskustvo, koji ima znanje, koji ima hrabrost da se suprotstavi. Da kaže, evo, mene prvo hapsite. Ja ću biti prvi. A vi koji dolazite, vi stanite iza. 86 poslanika narodnih potpisali inicijativu. Pa gde su bili da njih prvo hapsi policija? Onda je mogla da opstane blokada. Pa što oni prvi nisu legli na šine i rekli ne pomeramo se? Ali, znate, svelo se na 10, 20, 50, 100 ljudi. Da je blokirana vlada Srbije, pa da su rekli, evo zakona, imate rok taj i taj da donesete. Ne pomera se niko odavde, ne može niko da uđe u vladu dok ne bude donet zakon, dok ne prođe vladu, dok ga ne uputite u skupštinsku proceduru. Pa da poslanici stanu prvi,
Pa ako neko treba da dobije pendrek po leđima, da dobiju prvo oni, i onda bi hiljade građana tu bilo iza njih, onda biste sutradan imali pet puta više ljudi na tom protestu. Setite se u Šapcu, kad su doveli one batinaše na most. Sutradan je bila eksplozija narodnog nezadovoljstva širom Srbije. Ali narod je tu video odlučnost. Narod je slavio onoga crnog, koga svi iskoristili medijski da se slikaju s njim i zaboravili. Ali su videli da je neko pružio otpor. I onda ih je to podiglo da sutradan i oni izađu na ulicu. Dakle, ima mnogo energije, ali je narod toliko puta prevaren od strane istih ljudi. Hajde da se vratimo na proteste, majske proteste nakon Ribnika. Jesu tada bili jasni zahtevi da se ukine Pink i Happy i da se promeni rukovodstvo RTS-a i još neki zahtevi. Ostavka Vulina, Gašića. Tako je. I šta je uradila opozicija? Pa vrtela, proglasili se za tehničke organizatore, vrteli narod ne nedeljama, mesecima. Jako je dugo trajalo to ispumpavanje energije iz naroda. Narod je šeto i posle nedelju, i dve, i tri, i pet. Posle četiri meseca rekli, terajte se u materiju. Tad opozicija kaže, hoćemo na izbore da mi pobedimo, pa ćemo mi ispuniti te zahteve. Jesu pobedili? Nisu. Jesu ikada više ponovili te zahteve? Ne. Pa šta je bila, ajde da budemo pošteni, evo recite i vi. Izveštavali ste sa tih protesta nakon decembarskih izbora i očigledne krađe. Ljudi, je li tad zahtev naroda, jesu čelnici te koalicije govorili nipošto nećemo uzeti mandate, to su pokradeni su izbori. Jesu ušli u svaku lokalnu samoupravu, jesu ušli u Narodnu skupštinu, jesu izneverili taj narod. Pa su onda rekli, ajmo opet, prihvatili nove izbore u Beogradu, prihvatili skraćenje rokova da budu u istom terminu, obećali pobedit ćemo u Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu. Jedni uzeli pare da ne izađu na izbore, drugi uzeli pare da izađu na izbore. I doveli do toga da nigde u Srbiji opozicija ponovo nije na vlasti. Opet izneverili narod. Narod protestuje sam, rekao je, dosta nam je više vas, nemojte niko da se pojavljuje. Sam protestuje celo leto. Kraju zakažu centralni skup u Beogradu i to u propast. Znači ja vam garantujem da će običan narod, ove koji se predstavljaju kao opoziciju, juriti istim govnjivim motkama kao i ove koji su trenutno na vlasti.